Ajde, čekaj. Imam jednu sliku za tebe. Ajde. Slušaš ko tebe gleda grobe. Evo se pomušnje. Brate, samo ideš ovaj na... Istok, ne na glavni ti, nego novije. Radi se mi, puta ti što, čekaj, pušti neko. Opa! Spor je kljena tu. Ne, deće. Ne znam, evo, ali izgledam se tu. Normalne? Jok iz Nova. Vidi, ciganje više nemate koji igre u kutu. Mali bi više nemate. Gurajmo! Bilo nekada, to ti papiš. Kamo i sad.